povodom održavanja 11. smotre pozorišta Podunavlja i Pomoravlja, Živka Matić u Požarevcu je održana konferencija za novinare na kojoj je direktor Dragi Ivić predstavio program široj publici. Šta treba reći ovim povodom? Kao što vidite, malo smo se geografski proširili, jer konsignacija festivala na svu sreću ima taj fini naziv i dosta komotan, pozorišta Podunavlja i Pomoravlja. I hoćemo da popunimo tu prazninu koja se nalazi između, recimo, Fedrasa, odnosno takve vrste pozorišta, i između Milivojevog štapa i Šešira, koji je u tom smislu vrhunski, što okuplja stvarno najbolja varoška pozorišta Srbije. Recimo da su dramske amateri Srbije značajno napredovali, svake godine su sve bolje i bolje predstave, tako da više nema mnogo velike razlike kad pogledate predstavu iz Bogatića ili, ne znam, iz Boževca, iz Kruščića i tako dalje, ili recimo iz Jagodine. Počelo je da se profesionalizuje sve ono što je oko scene, a na samoj sceni su glumci amateri još uvek. Postoji značajno interesovanje i za ovaj festival, da ne govorimo o ima kojima sada predstoje, i na neki način mi i ove zajedničke novembarske dane kulture koji su napravljeni u zajedničkoj akciji kulturno-prosvetne zajednice, ali i drugih ustanova kulture, na najbolji mogući način privodimo kraju, a to je festival. Naravno da su nama svi dani kulture, preko jednom prilikom i januar, februar, mart, do novembra, decembra, uvek dani kulture, ali ovo je nešto posebno. Dakle, festival je spreman, žiri je takođe spreman, nagrade su spremne, interesovanje postoji i kod publike, mi smo se potrudili i vidjet ćemo da u ovih nekoliko dana da naš organizator, izvršni organizator Bojan Nikolić, s kojim ćete neposredno komunicirati, da podeli nešto karata kao ulaznice za vaše gledaoce, odnosno slušaoce, i mislim da će to biti i s vaše strane više nego dovoljno, pored toga što ćete redovno pratiti ovaj festival. Očekujemo da, s obzirom na to da su predstave izuzetnog kvaliteta i da su vrlo interesantne teme, da će i odziv publike biti takav. Dakle, najbolja predstava ovog festivala igraće u februaru u čast nagrađenog na festivalu Milivojev štap i šešir, koji se već uveliko priprema. Ja sam za taj festival, evo sada već mogu da najavim, odgledao već 7 ili 8 predstava. U Novosađani imaju odličnu predstavu, Prokupčani, Kraljevo, Kragujevac, Beograd, a mesta je malo. Izuzetno malo, izuzetno malo, možda i to dobro na taj način da... Dakle, nećemo... Primetili smo naravno i da su drugi festivali počeli da nas kopiraju, što nije loše uopšte, naravno. Jer ovaj model festivala je odličan. Glumački festivali su uopšte takvi festivali na kojima, rekao bih, nema gubitnika. Na festivalu i ne bi trebalo da bude gubitnika, jer kogod dođe na festival, taj je uspeo, plasirao se, došao je, ušao je u najuži krug i izašao pred publiku. To jeste cilj, zato se i prave predstave. A kada izaberete od 5 ili od 4 najbolje glumce, izaberete od najboljeg, uzmete najboljeg, svakako su svi u dobitku, a pre svega srpska kultura. Cilj, i tu nekoliko reči da progovorim, cilj naše kuće i strateški zadatak jeste da promoviše tradicionalne i akademske kulturne vrednosti, da pomaže pre svega kulturu našega kraja, svih onih koji gravitiraju Požarevcu, a Požarevac je veliki i kulturni i društveni centar, istorijski centar jednog prilično velikog kraja, i mnogi su oslonjeni na nas, da tako kažem, i očekuju od nas i saradnju i podršku i pomoć. Imamo i taj venac liparskih gradova koji se dosta proširio i koji se na mnogo načina i mnogo lakše povezuje nego što se to neke druge oblasti našeg života povezuju. Tako da smo mi
pozorište iskoristili kao jezik, kao univerzalni jezik da se povežemo sa drugim sredinama u Srbiji. To ne može statistički da se izmeri, da se kaže zahvaljujući tome i tome, da je gledanost porasla za, ne znam, 2-3% i tako dalje. To nema jednostavnu meru, a nema ni cenu. Centar za kulturu je stvarno uspeo i zahvaljujući i lokalnoj samoupravi, izuzetno organizovanoj i odlično pripremljenoj tehničkoj službi, kao što znate i pratite, mnogo toga smo uspeli da zanovimo, imamo tehniku na prilično zavidnom nivou, uopšte mi smo spremni da dočekamo i publiku i izvođača. Žiri je u sastavu Ljiljana Dabić, predsednik, odnosno upravnik fondacije Milenin dom, tu je i Dejan, predsednik našeg upravnog odbora, koji je, ne zato što je predsednik upravnog odbora, nego zato što je dobar glumac amater, igrao je u jednoj našoj predstavi, i tu je Sneža Mandrašević, glumica našeg pozorišta. Oslonili smo se na sobstvene snage i naravno i zamolili smo koleginicu iz fondacije Mileni dom, jer i na taj način dodatno afirmišemo ustanove kulture našeg kraja.